Dare, kad se dao, ja sam rekao, kakav bugar. Evo ti ruka, svaka čast. Ja stalno govorim da imaš bombu u nogama, da imaš dobar šut, tek ponekada se i ne odigra. Ađi, baba, dođi. Ne odigra ponekada s tobom onako kako bi ti teo. Ne mogu kažem da je teška utakmica. U prvom polovremenu smo mogli i gol razliku popravimo. U nastavku možda malo i vetar. Tek dobro je. 2 euro gola smo dali, odigrali kako treba i to je to. Pa da, tako je, kao što ste rekli, mogli smo da vodimo u prvom polovremenu. Nismo iskoristili te šanse što smo imali. Možda smo malo labavi ušli u drugo polovreme, ali dobro, zaslužili smo pobjedu u pobjedu i nadam se da ćemo nastaviti tako. Da. Dobro, ide dobro, stvorena je i sigurna atmosfera, je li tako? Tako je, tako je. Ađe, baba, šta ćeš kažiš za njega? Odličan momak. Da. Mogu ti kažem, sazrevaš kao igrač. Prošli put kad si bio, dobro, bio si mlađi, igraš dobro, imaš dobar pregled igre, sigurne su ti lopte i ti si jedan od onih koji je unapredio igru Radničkog, naravno zajedno sa Ristovim i ostalima na sredini. Pa, drago mi je da sam pomogao ekipi u ostvarivanju ciljeva. 4. pobjeda za redom, što je jako bitno. Da li je bio lep fudbal, nije, to je sada manje bitno. Bitno da smo upisali još jednu važnu pobedu. Prvo poluvreme smo dobro počeli, drugo malo slabije, ali kao što kažem, na kraju je najbitnija pobeda. 3-1 je lepše, da je bilo 2-1 nekako bi bilo gorko. Imali smo mnogo prilika. U prvom poluvremenu proslavili smo Stefanovića koji je odbranio to što je odbranio, ali mora da uđe po neko od takvih lopti. 4-5, 100% tih prilika. Jeste, imali su dosta prilika. Na našu sreću nisu iskoristili te prilike, mi jesmo. To je fudbal. Još jedna pobjeda i to je to. Idemo dalje. Da, 2 izuzetna gola. Čestitam. Samo napredaš.